izgled. A šta je ovaj put? To je krofna sa brokolijem. Kod Britney je srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nicole želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. A mora da je to odvratno. Ali dobro, što sam barem dobila malu krofnu. Uj, povraća mi se. Jel, Nicole, ti si smrdljivica? Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično mi ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Jao, izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše! Ko je izmislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Zamučilo mi se od nje. Kako odvratno. Prošlo je. Sad mi je bolje. Pustit ću vodu i vraćam se nazad kod devojaka. Završila sam. Ko je sljedeći? Monika, hajde. Ja? Ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta čeka. Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno. Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Jao, još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja. Ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju. Hajde da te zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. O ne, Monika je pozelenela. I mukle. Fuj, sad smo u nekoj sluzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika? A to i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo? Wow, mogu li ja biti prva? Šta imam ovdje? To je Popit. Tako je mali. I veoma sladak. Sada ti. Moj Popit je veći. Wow, tako je cool. Moram da se poigram sa njim. Sad ti. Znam. Wow, koliki je. Da, ogroman. Moje? Igraj se sa svojim. Tačno, ali moj Popit je baš mali. Kako se igrati s njim? Ne ide mi. Da, imaš prevelike ruke. Tako je. Trebaju mi manje ruke. Imam ih. Tako će mi biti mnogo lakše igrati. Jo, nešto nije u redu. Pazi. Izvini, neću to više raditi, ali imam drugu ideju. Uzet ću lepak i šnalu. Stavit ću malo lepka na šnalu, tako je. Aha, svaka mi čast. A sad najvažnije, Popit. Imat ću najlepšu šnalu. To još niste vidjeli. Šnala, Popit. Sad sam najmodernija devojka. Da, to je super. Hvala, Mike, ti si sljedeći. Moj Popit. Šta da uradim sa njim? Znam, imam makaze. Sad ću iseći igračku. Ovako. Wow, ne smetajte mi. Nismo ni htjeli. Ali zanimljivo je. Da, uspeo sam. Ja sam genije. Pogledajte ovu maskicu za telefon. Wow, izgleda cool. Ne može, igraj se sa svojim. Jao da, moj divni Popit.
Mogu se igrati s njim danima. Ali može se smisliti nešto drugo. Imam odličnu ideju. Volim da šijem i da izmišljam zanimljive stvari. Sad ću stvoriti nešto nevjerovatno. Svi ćete biti oduševljeni. Oho, imaš dobru fantaziju. Moram da slikam. Dakle, ne treba mi to više. Sve je spremno, moj jednorog. I još trenutak. Super, Kajš. A sad je to torba u kojoj možete nositi bilo šta. Oho, to je super. Hoću ja? Ne, napravila sam to za sebe. Zavidite. Ma dajte. Hajde da igramo dalje. Ozbiljno? Tako mala flašica? Oho! Da, ja imam srednju flašu. Ne mogu da verujem. Da, ja sam dobila velike žele sa ukusom hubabube. Nevjerovatno. A Jane je dobila mrvicu. Baš smešno. Mike, ne diraj moj slatkiš. Sad ću ga pojesti. Sigurna sam da će biti jako dobar. O, da, to je prelepo. I super je što se žele pretvara u žvaku. Mike, sad ti? Vrlo rado. Otvaram, a sada istiskam. Kako ukusno. Hoću još. To je fantastično. Oduševljen sam. Hoću da popijem celu flašu. Ne mogu da odolim. O, da. Eto, iscedio sam sve do posljednje kapi. Hej, flaša mi se zalepila. Ups. Mike, šta si uradio? Tvoja lepljiva flaša mi se zalepila za kosu. Užas! Sad ću ti pomoći, čekaj. Jane, imam dve vesti. Dobro i lošu, otkinuo sam flašu, ali sa njom i tvoju kosu. Dobro je. Mike, ali ti si kriv za sve? Drugari, tako ste smešni. Sad ću napraviti balon, gledajte. Cool. Fukao je pašta. Bilo je zabavno. Britney, sad ti. Dobro, sad ću otvoriti flašu i iscediti žele. Jao, nešto neće. Hajde. Kako boli. Nemam dovoljno snage da ga iscedim. Ups, izvinjavam se. Uj. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati helikopter. Sigurno će uspeti da okrene moju flašu. Čekam. Evo ga. Šta treba podići? Bacite mi konopac, a vezat ću svoju flašu. Tako je. A sada možete da dižete. Wow, stvarno su je digli u nebo. A sada sipajte njen sadržaj u moje usta. O, da! To je jako ukusno! A znala sam da će mi se dopasti. Drugari, oduševljena sam. Super! Poludele. Mala flašica? Pa dobro. Šta? Uj, kako odvratno! O, da! Blago meni to! Hajde, počni, Nikol! Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj! Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Ej, sklonite se. A moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Hajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda.
Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Ne, neću ovo da jedem. Ne. Šta? Moraš. Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Jao, ali sad je meni muka. To je bilo maksimalno neprijatno. Ajde, na tebe red, Britney. Dobro. Otvaram i... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke. Eto, a sada... palim. Da, to će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi. Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej, vi! Sklonite se odavde! Marš odavde! Samo pravite nevolje! Sad ću ja vas prebiti! Kakav užas ste napravili! Ali mogu probati to. Ukusno. Kakva mala flašica Fante! Veličine mog malog prsta. A ja imam srednju flašu Fante. Toliko će mi biti dovoljno. Ogo! Da, ja imam ogromnu flašu Fante. Baš sam srećna. Ljudi, nemojte da mi zavidite. Mike, možeš da počneš? Dobro, sad ću probati. Ej, zašto ništa ne curi? Gde je moj sok? Pa to nije sok. To je medeni žele od Fante. Cool. Treba ga istisnuti na prst i probati. Wow, kako slatko, hoću još. Ne, nema više. Onda mogu ja da nastavim? Hajde. Super! Sad ću probati svoj žele. Sa ukusom Fante još nikad nisam jela. Oho, izgleda ekstra. I ukus je dobar. Hoću još? Da, jako mi se sviđa. Ostalo još malo na dnu, ali kako da dohvatim to? Hajde, izlazi. Došla mi ideja. Dohvatit ću prstom. Ne, zaglavila sam se. Mike, vuci. Hajde. Ups, preterao sam. Izvini, Mariji. Sa mnom je sve u redu. Mija, jesi li sa nama? Da, sad sam ja. Samo što postoji problem. Ne mogu da dignem ovu flašu. Ona je preteška. Ljudi, hoćete li mi pomoći? Naravno, nas dvoje ćemo podići flašu, a ti otvaraj usta. Hajde. Da, kako je to ukusno. Čekajte, previše je dosta. Ajuj, prestanite. Pa jel ti se sviđa, Ništa lepše nisam jela. Hvala, drugari. Mogu li opet da budem prva? Ne, bojala sam se toga. Odvratno. Mike, otvori sa ti. Ne želim. Jao, i ja sam dobio brokoli, ali barem manje od tvog. Suzy, a kod tebe? Imala sam najviše sreće. Kakva beba? Poješću i ništa neće osjetiti. Bu. Mike, zašto me plašiš? Ne radi to više. Dobro, moram jesti. Vidi je kako jede. Sva se isprljala. Zašto se smijete? Šta nije u redu? Mike, ti si sljedeći. Ne želim jesti to. Brokoli izgleda užasno. Fuj, odvratno. Ne mogu to jesti. Prijetno, uživaj. Zašto to radim? Ne mogu ni progutati. Toliko je odvratno. Dobro, žvači. Eto ti, nerviraš me. Jesi li me to udario brokolijem? Tako je.
Pa, brokoli, sad ću te pojesti. Eto ti. Gotovo? Sada ti. Ne. Da. Jao, pa dobro, što brže, to će mi biti lakše. Samo ću ga progutati i neću osjetiti ukus. Fuj, gadno. Moram sve da pojedem. Sve ću pojesti, neću ostaviti ni mrvicu. To je posljednji zalogaj. Phoebe, wow. To je to, progutala sam. Dobro je. O ne, nešto nije u redu. Sva si zelena. Phoebe, šta si uradila? Odvratno. Suzy nije mogla da izdrži takav smrad. Ups. O, kakva mala čokolada. Kao da je za lutke. Neću se najesti. A ja imam srednju čokoladu. O, Mija, nevjerovatno. Da, nikad u životu nisam videla toliku čokoladu. Ja sam presrećna. A vi imate tako male. Mari, ti počinješ? Dobro. O, tačno. Imam ideju. Pogledajte. Imam kuhinju za lutke. Na njoj spremam sva jela za moje igračke. Dakle, sad ću sebi da napravim kakao. Prvo treba istopiti čokoladu u šerpi. Tako je. Dalje sve mešam da ne zagori. Odlično. A sad mi treba mleko. Također malo. Da, a bilo je u mom malom frižideru. Odlično. A sada vadim malu šoljicu i sipam u nju svoj kakao. O, miriše nevjerovatno ukusno. Jedva čekam da probam. Super. Wow, to je bilo ekstra. Šteta što sam tako brzo sve popila. Prestani da se smeješ, Mike. Hajde, jedi svoju čokoladu. O, to ću raditi sa zadovoljstvom. Poješću svu ovu čokoladu, neću ništa da izmišljam. O, da, super, to je to. Čokolade više nema, ali želim još. Ne diraj, to je moja čokolada. I imam ideju šta mogu da napravim od nje. Čija, odlično. Razlomila sam čokoladu na manje komade. Sad ću od toga napraviti čokoladnu kuću. Pogledajte kako je super ispalo. O, ma dajte, ne treba aplauza. A sada mogu da probam. Krov je prelep. Hoću još. Ne mogu da se zaustavim, to je predobro. Mija, hoćeš li dati nama sasvim malo? Dobro, možete jesti zajedno sa mnom. Nije mi žao. O, baš ti hvala. O, šta je to? Prvi put vidim. To je grimas shake, bako. Mnogo je lep. O, prvi put vidim takvu veličinu. A baka ima tako smešnu porciju. Ti počinješ? Dobro, da vidimo koliko je ukusan ovaj vaš koktel. Valjda ništa neobično. Jao, šta je to sa mnom? Grimas shake počinje da deluje. Ne, sve je već prošlo. Porcija je bila mala. O, da, baš mi se sviđa ovaj ukus. Oduševljena sam. Ne treba mi slamka. Ješću prstima. Nije lepo lizati prste. O, pogledajte, postala sam ljubičasta. Cool, Nicole, na tebe red, hajde. Imam ideju. Sklanjam poklopac i jedem šlag. O, da. Jao, kakav užas. Najviše na svijetu volim šlag, tako da sam počela od njega. A sad ću probati koktel. Prelepo. Jao, kako to radi? Ne mogu da verujem da je sve popila. Da, i to je bilo super. Jao. Jadna, jesi bolesna? Sva je ljubičasta. O ne, Nicole je popila tako mnogo koktela da je pukla. Treba je skupiti. Nicole, spasit ćemo te. Ne brini. Bako, u pomoć. Oho, a Britney je dobila malu flašicu sa magičnim napitkom. Pitam se, šta radi? O, a Mandy ima srednju flašu. Onda je Nicole dobila ogromnu. Da, znala sam. Ali Britney počinje. Hajde, kreni. Dobro, sad ću probati to.
Nadam se da će to biti ukusno. Probat ću. Je li osjećaš nešto, Britney? Ništa. Jao, šta mi je? Sjajim. Šta se dešava, devojke? Vidi, Britney je postala kuće. Tako je slatka. Ona sigurno nije očekivala to. Pa jesam, sad ja. Dobro, sad ću probati svoj napitak. Nadam se da neću se pretvoriti u žabu. Ok, probat ću. To je ukusno. Osjećam nešto. O ne! Šta se dešava? Zašto je soba postala tako velika? Smanjila sam se. Nikol, u pomoć! Šta se to čuje? Andy, takva si mrva. Dođi kod mene. Wow, ti si imala napitak za smanjivanje? O ne, Britney, nemoj da me vijaš. Ojoj, kako strašno. Nadam se da će sa mnom sve biti u redu. Sad ću probati svoj napitak. To je slatko. Sviđa mi se ukus. Šta je bilo? O ne, to je moj klon. Cool. Smislila sam, napravit ću još jedan gutljaj. Da, cool. Treba mi još više. Wow, ne mogu da verujem, to je baš moćno. Pogledajte koliko me ima u sobi. Sad mi više nikad neće biti dosadno. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to ni fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će tog sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nikol ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam videla toliko bombona. Ali, Britney počinje. Ok, sad ću da probam. Kako da pojedem to? Ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. Već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačno jede. I ja bih probala to. Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. Kako brzo nestalo. Šteta. Lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super. Šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super. Želim još. Koju boju izabrati? Tačno. Da, probat ću plave bombone. Ukusno. Yes. Pa šta? Da, uspelo je. Sad imam plavo odelo. Super. Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nikol. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nikol, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nikol, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da sve sama. Da, kako ukusno. Šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Jesam li postala klon? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija.